Verstorbenen, kolegen, torbica. Molim? Verstorbenen! Šta ti to mene govoriš, Đorđe? E, ma nije ništa. Na nemačku vam govori kasnite, kolega Torbica. Ma marš balavac, jedan opet minuta brojiš. Ma šta ja sad mislim? Pa ne, pusti ga, dobar je dečko. Dođi da vidiš šta je našao na kompjuteru. Koju god reč da ukucaš na našem jeziku, on je s ove strane prevede na strani. Recimo, na nemački. I sad, šta god ukucaš vam, on prevede na nemački. Kalemačica, ajde, kalemačica. Ona mi udarati, šta sad? Pa ajde, kalemačica, brzo. A kalemačica se svugde isto kaže, daj neku reč. Svugde isto kaže, da. Ajde, ja sam Torbica Bosanac. Ich bin Torbica. Bosanac, piše sve zna. Dobro je rekla moja baba, bit će propa sveta, čovek je đavo. Jel viš šta zna?